Rekli bi sada oni, kako se zove to, life coachevi. To je zato što ako pogledamo njihovo uređenje prostora u kojem žive, one haos, one patike pored njih, one stvari na sve strane, takav im je zato neredi u glavi. Ali, da, sve polazi, sigurno sam i od toga, ali od toga da li su srećni i zadovoljni ili nisu. Da li je srećna i zadovoljna Alex? U ovim trenucima nešto čisto sumnjam, ali hajde da vidimo. Možda nam opet nešto bude jasno. I evo mene u šiši ponovo sa Aleksandrom. Aleksandra, dobroveče, kako si? Dobroveče, Marko, dobroveče svim gledalcima. Odlično, kad tebe vidim još bolje. Drago mi je takođe. Kao i tebe je neprijatno gledati se, znaš. Šalim se, naravno. Aleksandra, ajmo prvo to da krenemo. Sinoć, to jest jutros kad sam došao u kući, na streamu sam video prvo tebe i Filipa, raspravljali ste se nešto oko sinoćnih nominacija. Šta se izdešavalo tu? Da. Pa mene je iznerviralo Filipovo ubacivanje na majne nominacije. Gde je on imao potrebu, ja mislim da je se on 10 puta umešao i 10 puta tražio od svih zadrugara da komentarišu Maju negativno. Ok, svi mi znamo da Maja nema lepe postupke, da Maja ima loše ponašanje, sve to stoji. Ali opet, to govori o tim ljudima koji neće njoj da kažu u lice, nego kažu, ma ti si top, ti si ekstra, ti si zvezda reality, ja samo tako pun gaz, razumeš? Gde je mene to izrevoltiralo, zašto on ima potrebu da ustaje i da konstantno aludira da se napada Maja i onda kad se Maja nakači i njemu i meni na kičmu i kada tu bude haos, on će da kuka, da plače i onda ceo sto ustaje i komentariše to je emocija, on to radi iz emocije, on to radi iz emocije i da prostiš, bit ću sada malo vulgarnija. Neće tu biti popišan ni Filip, ni Maja, jer oni se svađaju, vređaju porodice jedni drugima, to je njima ko dobar dan. Nakon toga on sedne, smeje se, ona se smeje i to je njima sve cool, sve normalno, razumeš? Na kraju ću tu biti popišana ja, ni on, ni ona. I to mene nervira i ako ja mogu da ispoštujem. Da, zaobilazim Zvezdana, kad vidim Zvezdana, bežim kod đava od krsta. Da, ne sedim pored Pece. Peca sa kojim ništa nisam imala, koji je totalno bezopasan i ta njegova zaljubljenost u mene je totalno, stvarno bezopasna. Da, izbegavam Bilala koji, eto, baca rovce da je u suštini zaljubljen u mene, ne znam da je mogao da bude sa mnom i te njegove bajke. Da ja izbegavam sve te ljude, Janjuša, ne znam, Marka Markovića, što on ne traži od mene direktno, nego ja znam šta njemu smeta i to ne radim, razumeš? Naravno, on je meni samo tražio za Zvezdana to, da ne sedimo na istoj garnituri, ali isto tako je provukao da može da mi zameri, ne znam, i Pecu i Bilala i ovog i onog. I ako ja sve to mogu da ispoštujem i trudim se da budem onako kako treba da ga poštujem i da kuliram, na primjer, imam ja i svoje mišljenje što se tiče Zvezdana, Anđele, Ane, naravno da imam, nisam budala, svaki put ovde kod tebe iznesem šta mislim u određenim situacijama, ali na primjer za stolom ćutim jer znam da može svako da ustane da kaže pa šta ti komentarišeš, u izolaciji se desilo to, to, to i to. I ako sve to mogu da ispoštujem zbog njega i komentarišem neke levo teme, razumeš, a ne tu glavnu, najaktuelniju temu, što ti ne možeš da iskuliraš jedne nominacije Maje Marinković zbog mene? Ako znaš da će meni to da smeta i ako znaš da će meni posle da se svi smeju i da mi pričaju kako je to emocija i da će prvo Maja to da ustane i da kaže, naravno da će to da me zaboli. I onda ja samim tim razvijam neke filmove u svojoj glavi i to je nepoštovanje mene. To što on radi, to je nepoštovanje mene. Ja sam to njemu rekla i ja stojim pri tome. I šta ti je on rekao na sve to? Kako ste rešili situaciju? Pa nismo rešili. Otišla sam kod frizera. Nismo rešili. Otišla sam kod frizera. Onda je valjda došla Anđela, plakala nešto kod Filipa. Nakon toga je on došao kod frizera i tako, legla sam da spavam. On je mene zagrlio, poljubio i eto sve normalno. Pa dobro, rešili ste. Pa da, nismo našli rešenje, zato što on ne može, kaže, takav je, ne može on sebe da menja zbog mene. A onda vidi bogati. Ja mogu sebe da menjam zbog njega. Ne da menjam, nego da razumeš neke stvari korigujem kod sebe zarad naše ljubavi. Da prećutiš, a... Da prećutim, a... Na dupe bih progovorila, razumeš? E, hajde se slobodno progovori. Šta misliš o situaciji Zvezdan Anđelana i celokupnom svom onom dešavanju? Pa, eto, da počnemo i od novinara. Gde je Anđela zamerila Zvezdanu što je ne brani od Zorice, preko onih stvari koje je Ana iznala za Zvezdana, Zvezdan za Anđelu, Zvezdan za Anu i u sve to se Anđela umešala. Meni je ovako, što se tiče cele te situacije između Ane i Zvezdana, njih ću komentarisati, to mi je takva boleština.
To je meni tako bolesno, ono sve što sam ja čula na pitanjima novinara, verujem da su se i ti šokirali i da su se svi šokirali. Gde je meni u toj situaciji gora Ana od Zvezdana. Jer ako je sve to istina što ona priča za njega i ako govori da ima dokaze i ako govori da ima to sve slikano, ne znam, da ima i svedoke, ne znam šta je sve pričala, meni je ona gora od njega. Jer čekaj, ti si, znači, imaš decu, prvo, oni nemaju zajedničku decu. Nemaju zajedničku, da, on da. Ima svoje decu. Ona ima svoju decu, on ima svoju decu, da. Neki čovjek da dođe da živi sa mnom, koji je moj momak, moja deca tu žive, on me maltretira tu, ja to trpim, pritom idem sa njim kockam, a prvo njega optužujem da je on kockar, a onda na kraju dođemo da smo kockali zajedno. Jel me razumeš? Mm. I nekako, možda ću biti surova, ali zaista u nekim određenim situacijama meni deluje kao da je Ana stavila momka, tačnije Zvezdana, ispred svoje dece. Jer sa deca su, znači, to sve proživljavala. To nisu mala deca. Da nisu znali, ona je rekla da to nisu, da znali, nisu znali. Da nisu bili prisutni nikada kad se to kad dešavalo. Se to dešavalo. To Ana kaže. Pa to Ana kaže. Mislim, mi ne možemo da znamo. Uglavnom, deluje mi kao da je stavila ljubav prema nekom čoveku koji pritom nije ni otac te dece na prvo mesto, a decu na drugo mesto. Ne znam, možda sam surova, ali meni to tako deluje. Ana mi deluje kao džangrizava, sujetna, ljubomorna žena, što se jutros meni apsolutno dokazalo. Šta se desilo? Pa, sedeli smo, Anđela, ovako, čekala sam red za ispred frizera. Ispred salona, da, na tom. Da, ispred salona, da, čekala sam red za frizera, došla je Anđela i vidim Anđela uplakana. I ja stvarno, kada vidim nekome da je loše, a kad vidim da mu je stvarno loše, ne ovo foliranje po realityu što imamo, kao ja prevario me, nije mi dobro, znaš, ono, u principu dosta stvari glume ljudi da bi se neko sažalio nad njima. Stvarno vidim da je Anđela loše i sama sebi se dajko usrala u život situaciji u kojoj se našla, čega mislim da je svesna, ali mi nekako deluje najiskrenije od svih njih tu, znaš. Najiskrenije. Okej, Ana ima pravo da nju provocira, ali ne toliko. Njoj nije Anđela najveći krivac. Njoj je najveći krivac Zvezdan. I njena, znači, glavna meta treba da bude Zvezdan. I da se oni sukobe, da oni pričaju što imaju da pričaju. Šta mene boli ovo? Pa, da nije Anđela, bila bi neka druga na njenom mestu. Pritom što je varao, znači, i pre nego što je ušao u reality. Dešava se situacija da stoji Anđela i sad ja vidim da je loše, da plače, da je nije dobro. Ja stvarno nisam tu ništa uradila ciljano, niti sa nekom namerom, nešto, ne. Došlo mi je da je zagrlim, zagrlila sam je, žao mi je bilo u tom trenutku, pričala sam s njom, rekla sam mi da treba sebe da stavi na prvo mesto, da vidi da li ona vidi uopšte budućnost sa tim čovekom, da li ona to može da izdrži, da li to njoj treba ili ne. Znaš, pričala sam je ono što bih rekla i sebi u nekim trenucima. E, Aleksandra, nemoj da ćutiš na te Filipove stvari koje radi, nego stavi sebe na prvo mesto, okreni se i idi. Što bih rekla, znači, i sebi, rekla sam i njoj. I sad sedimo, mi pušimo cigaru, Jana ulazi i kao Maja zakuvala čorbu, ne znam, zato što je Anđela plakala zbog Maje, jer su valjda Zvezdan i Maja bili ovako blizu i govorila mu je Maja, valjda i Miljan su govorili Zvezdanu, ma nemaš ti hrabrosti mene da poljubiš. Ne znam, onda se ona bacila nešto. Zvezdan je mislio valjda da ona spava. Anđela je apsolutno sve gledala i pokupila se, ustala i otišla. Naravno da je to zasmetalo, mislim. Kome ne bi zasmetalo, koje devici ne bi zasmetalo. Gde Ana komentarisala, ma Maja zakuvala čorbu, kao, a vidiš kao njih dve kao sad se kao teše, a ovaj kao Zvezdan hteo da bude u fazonu sa Aleksandrom pre mjesec dana, ova plakala kao zbog nje. Mm-hmm. Šta tebe briga konju teši? Šta tebe briga ko priča sa njom u datom trenutku? Ti gledaj sebe. Ona je imala idealnu situaciju da se postavi kao jedna gospođa, kao jedna prava žena, kao jedna prava majka, da ne iznosi prlja veš, da se ne blamira. Ona nekako sama o sebi govori sve više iz dana u dan. To je ta njena ženska sujeta, ljubomora, ne može prosto da ugasi to. I samo to iz nje izlazi i kanali se iz dana u dan sve više i više. Mm-hmm. Reci mi o Miljani i Zoli, šta misliš sada? I to mi je katastrofa. Ja sam sad, danas ti je sve katastrofa. Baš se vidi da nisi rešila problem sa Filipom. Nema veze priče što misliš. Zola mi je sad gori u toj situaciji. Gori mi je od Miljane. Isključivo iz razloga što
vidi. Devojka se doslovno ono, unakazila ga za života. Time što se pokupila, idealan im je odnos bio, pokupila se, legla s bebicom u krevet. Iako Zola ništa nije uradio, nije bio kriv, apsolutno ni za što džuskao. Čovjek bio pored mene cijelu noć za rulet stolom. Ona otišla s bebicom, ustala, govorila da je sve igra, te ovo, to ono, mislim, ja ne verujem da je to igra, ali moje neko iskreno mišljenje je da Miljana voli samo sebe, isključivo sebe. Niti bebicu, niti Zolu. I oni tu lude za njom, i bebica, i Zola, ona njih sve poremetila kao da je Kim Kardashian. Mm-hmm. Stvarno ti kažem. Pa jeste. Ni ti ih nisi toliko poremetila. Da. Pa jeste, oni se svi zaludeli, te hoće ovaj, te hoće onaj. Zola mi je sad tu još gori jer sedi sa njom, provodi vreme sa njom, kao sve to radi zarad neke osvete, ne znam čega. Mogao je da bude gospodin, da... A da li misliš da radi iz osvete ili iz emocija? Ja mislim da radi sada... A pre radi iz emocija, ali se vadi na to da je kao osveta. Mm-hmm. Ne može on sebe da iskontroliše, ali blamira sebe time. Ti sediš sa devojkom koja te javno ponizila, znači pre koliko, mjesec dana, nema ni mjesec dana. Ne znam, nije mi jasno, totalno. A Miljana ko Miljana? Mislim, Miljana radi što je se radi, vadi se na to njeno ludilo, njoj se sve prašta, šta god uradila. Jer svi nekako sve očekujemo od Miljane, kao što očekujemo sve i od Maje, na primjer. I ništa nam nije strano što se tiče njih. Tako da, nemam pojma. Što se tiče Zole, mislim da Zoli ne treba apsolutno nikakva bliskost. Ne treba da bude, što bi rekao Miće za mene i Filipa, da ne trebaju da budu na istom kontinentu, a ne da budu zajedno posle svega onoga što se izdešavalo. Ali dobro, eto. Da li tu ima... želje za aktuelnošću ili čime, ja ne znam. Da li tu ima malo emocija? Mislim da ima svega, apsolutno. Mm-hmm. I ja da sam na njegovom mestu ne bih popila kafu sa njom, a ne sedela sa njom svaki dan. Eto. Mm-hmm. I Aleksandra, za kraj ću te pitati, bez obzira na sva dešavanja, evo sad celokupno kad uzmemo tvoj Filipov odnos koji se, boga mi, godinama dešava, eto tako možemo da kažemo, da li ti deluje da sada negde ti i Filip lakše prevazilazite neke stvari koje bi možda ranije totalno drugačije i teže prevazišli? Da negde upoznajete jedno drugo? Pa da. Ja njega poznajem jako, jako dobro i on mene poznaje zaista dobro i mislim da nekako bolje funkcionišemo i pored svega ovoga što se izdešavalo i moje veze s Dejanom i ne znam... i ovoga što je od mene ostavio, pa bio sa Majom i svega toga, nekako lakše funkcionišemo, skladnije, možda normalnije, zato što sam ja zrelija, on je nekako zreliji ove godine. Da, ima nekada da se pretvori u demona kad se posvađamo, Bože sačuvaj, to sam mu ja i rekla, po demoni totalno, ali mislim da lakše prevazilazimo neke situacije. Što ne znam, ja bih iskreno voljela da ostanemo zajedno, da izađemo zajedno odavde, jer ja kažem... Sa njim u vezi apsolutno ništa ne kalkulišem, ništa mi nije reality, stvarno je ljubav, pričam isključivo znači za sebe, verujem i da je sa njegove strane isto tako i voljela bih nekako da to opstane, ali vidjet ćemo, ne znam. Ja ne znam, on je meni totalno, znaš, sa njim nikad ne znaš šta može da ti se desi sutradan. I zato ja stalno ih strahujem i svađam se i sve, ali nekako lakše prevazilazim u probleme, da. Hvala ti, Aleksandra, na razgovoru, pa se vidimo sljedeće nedelje već. Da. Dušica.